Yeah.
kamen muhabbet var ya. Zaten ništa. Kako mu to ja sam pičku matan za Bajvina. I na stalno me... Sve je gava i te ovoće, ono stalno... Penal pravi. Ništa ne ide kako ne želeo. Dok me se tako nemam pojma. Dobro, mogu li do njega? Kako mu bilo putno na početku? Dva dana kao radi pa dom, dva dana radi pa dom. Ma nema to to mogla sam. To sam ja ove već ne bilo na to samo radi. Ne, to to da ne. Preko... Nici će biti danas strašno. Na ovaj kraj vidiš. Šta neće da bavim? Pa dobro, tamo će biti vruće, ovde, ovde će ostati vruće. Molim? A dajte ja ortej za 350, ovaj, da vidim ko čvarak će biti. Ja sam juče kosio tamo, juče sam ja kosio kući, znaš, u ulicu. Juče kraj kote, da se vam spakica. I ovaj, a ja ovdje kasi. Ovoj, tu mi je od mene, kao thank you.
Ne znam, jer oni
Yeah, that's right.